Na današnjoj konferenciji za novinare, koju je sazvala članica opštinskog veća Stanislava Hrnjak, predstavljeni su novi konkursi koje je raspisala lokalna samouprava. Ipak najveća pažnja posvećena je odluci o dodeli sredstava medijima za sufinansiranje programa, odnosno projekata, podsticanja informativnih sadržaja za 2016. godinu. Kako je istakla Hrnjakova, iako je pre dva dana razgovarala sa novinarima o ovoj temi, u javnosti su prema njenim rečima iznesene kontradiktorne informacije koje je još jednom želela da razjasni. Ono što sam ja htjela da pojasnim, a kad je u pitanju Veka televizija, prosto je to moja profesionalna obaveza, jer od vas očekujem da, pored toga što izveštavate javnost, to radite samo u skladu sa vašim, s vašom programskom šemom, ali pre svega sa vašim etičkim, moralnim i drugim profesionalnim izazovima kojima treba kao pojedinci koji se bavite medijima i istraživanjem da odgovorite. Ja sam ovde što se tiče radiotelevizije VK, odnosno komisija je dobila tri predloga projekta. Jedan je bio RTV VK Media DOO, to je zvanično podnosilac prijave, sa nazivom projekta Stranačka magistrala, za koju vi znate da je komisija dala predlog da bude delimično finansirana u iznosu od 230.000 dinara mesečno. Za drugi predlog projekta Radiotelevizija Media DOO Klin Čorba, koja bi se realizovala na internet portalu Radiotelevizije VK, komisija nije dala pozitivno mišljenje, dok je projekat pod nazivom Pregled nedelje firme 3D Project trebalo da se realizuje preko televizije VK. U cilju unapređenja i razvoja informisanja građana Severnobanatskog okruga, ugovorne strane su saglasne da će se sarađivati na projektu Pregled nedelje. 3D Project DOO se obavezuje da će, ukoliko im projekat Pregled nedelje bude odobren od strane opštine Kikinda, opštinskog veća, izraditi emisije u skladu sa predlogom projekta. Dakle, 3D Project, dole potpisuje odgovorno lice firme 3D Project, a ovde potpisuje odgovorno lice kompanije Jet Company. Da će, kaže, dostaviti VK televiziji iste na emitovanje. Dakle, 3D Project, firma koja ovde dostavlja rešenje Agencije za privredne registre, u okviru kojeg komisija ne nalazi da postoji jasan dokaz da se ova građevinska firma, koja se bavi projektovanjem i prostornim planiranjem, bavi između ostalog i audio i video, proizvodnjom audio i video sadržaja. I pošto nije utvrdila da postoji adekvatan dokaz, ona konstatuje da ova građevinska firma ne može da bude uzeta u razmatranje sa projektom Pregled nedelje. Da je bilo drugačije, verovatno bi uzela u razmatranje. U zapisniku stoji i obrazloženje zašto nije. Dakle, 3D Project je građevinska firma koja je konkurisala da pravi emisiju Pregled nedelje, koja se godinama emituje na VK televiziji, koju smo mi finansirali prošle godine sa bezmalo 3 miliona i nismo raskidali ugovor ne sa VK televizijom, nego ni sa jednom medijskom kućom na teritoriji opštine Kikinda i nismo dužni ni za prethodnu godinu, ni za 2014. godinu ni jedan dinar ni jednoj medijskoj kući, pa tako ni VK televiziji. Ne vidim zašto ste plasirali informaciju pojedine, oprostite, da VK televizija nije dobila ni jedan dinar kad VK televizija nije ni konkurisala. Odluku o dodeli sredstava donelo je opštinsko veće na predlog tročlane komisije. Dva medijska radnika u komisiji nisu kikinđani, jer cilj lokalne samouprave je bio da odluku o dodeli novca donese struka, kao i da ona bude nepristrasna. Svaki projekat je obrazložen i svi su po mišljenju komisije imali određene manjkavosti. Vi imate situaciju da je, recimo, da se u budžetu traži prenos sednice Skupštine opštine, što je tehnička usluga. Ona mora da ide na javnu nabavku. Ona ne može da bude predmet sufinansiranja. Za medije je u budžetu opštine Kikinda opredeljeno 17 miliona i 89 hiljada dinara.